Opala, gde ste, drugari? Ovakav početak videa sam napravio zato što sam od jutros na YouTube-u odlepio za nekim videima iz mog detinjstva. Pre svega gledao sam Jordanove videe Airtime i Michael Jordan's Playground. To su bile VHS kasete, drugari moji, dakle ja imam 36 godina. Da se nisam pazio, rekli bi za mene da sam mator, ovako samo kaže iskusan burazer, a i dalje mlad, to je dobro. I gledao sam te videe i osetio sam ono taj trenutak mog maksimalnog napaljenja na košarku. Sećam se video kluba Jeff u Rooseveltovoj ulici koji je imao sve te i mnoge druge kasete NBA igrači, utakmice, gledao sam čak i Jugoslavija, Boston Celtics, ono, gde je igrao Željko Obradović, možete misliti sad, mislim, ono, čovek u godinama. Toliko sam tome bio posvećen da je to neverovatno i sad ovaj početak videa želim baš da iskoristim u tom pravcu jer mislim da je ta moja posvećenost, dakle, od tih nekih trenutaka, ajde, sa 8-9 sam krenuo da treniram, sa 10-11-12 sam se maks napalio i od tada, recimo, do 19. ja sam trenirao kao lud. To se u poslednjim godinama mog treniranja završilo bukvalno sa ono 7-8 sati dnevno na terenu i ja mislim da je to posvećenost, determinisanost, količina vremena i bavljenja time da se postane najbolji na svetu. Ja stvarno to mislim. Naravno, tu postoje još neki faktori koji igraju ogromnu ulogu, na primer sreća, jer možeš ti da radiš sve što hoćeš, ali ako prođeš pored neke zgrade i padne ti saksija na glavu, može da te ubije, može da te nemoguće da igraš košarku i uopšte mislim da za sve te neke ciljeve neke stvari su do tebe, neke nisu, ali ja sam siguran da sam ja u tim trenucima, pazite, ja sam prvo to osjećao, ja ni u jednom trenutku dok sam igrao tu košarku nisam razmišljao da bih nečim drugim mogao da se bavim. Trenutak kada upisujem ekonomiju je trenutak kad ja razmišljam, imaću lovu, trebalo bi da je nešto dobro investiram, imao sam starije drugare iz kluba već ono 35-40 godina koji nisu dobro investirali tu lovu, ja sam bio u fuzonu, moram to da naučim, ali nisam razmišljao kao mogao bi da se bavim ekonomijom, nego samo ono da ja imam ta znanja i uopšte ono, to je bila tolika posvećenost. E sada, ta posvećenost verovatno treba i da se složi s time da za nešto budeš talentom. Ono što crossfit nalaže, što se meni najmanje sviđa u crossfitu, jeste ona priča da budeš dobar u svemu, prosečan u svemu, ne moraš da budeš najbolji. Ja mislim da u životu baš treba da vidiš šta je tvoja perspektiva da budeš najbolji na svetu i još ako te to zanima, ako si tome posvećen, kao što sam ja bio toj košarci, mislim da apsolutno to treba da stisneš i da ono, samo širiš znanja, da čak i ako si bolji od drugih nekih s kojima se porediš, što nije dobra stvar, mislim da treba da napraviš mnogo veću razliku i da je to strava. I onda kad sam prestao da igram tu košarku, ja sam bio u fazonu, ja, pa zašto ću ja sada da se opredelim, šta ću ja da radim, ajde nađem neki posao da zaradim pare, ajde nešto vamo, namo, uopšte nisam znao da ću biti trener, da ću se baviti sportom, da ću biti menadžer u sportu ili kako god, eto sad mi to zvanje, neko to akademsko, ali u suštini time se i bavim. Kad pogledate malo, eto, moja poruka u ovom prvom delu videa je u stvari da pažljivo birate na šta ćete da se napalite i da ne dozvolite sebi da se napalite na nešto samo zbog love ili šta drugi misle ili tako nešto, nego baš da budete u fazonu, želim da radim ono što će mi se sviđati u životu. Možda sad radim ovo za pare, ali hoću da radim ovo što mi je lepo, što me vozi. I u jednom trenutku sam našao celu ovu priču, razumete, ovo sve što vam pričam, što ima, evo, preko 200 tema već na YouTube-u, to su stvari te stvari. Zato ih ja tako dobro poznajem i tako dobro prenosim, zato što sam se u jednom trenutku napalio na njih, odlepio, saznao sve, nije me mrzelo svaki trenutak svog života da provedem u zabavi učeći o svemu tome i mislim da za te stvari nikada nije kasno. Evo, pogledajte da sam sa 34 godine postao YouTuber i ono, znam mnogo ljudi koji su promenili zanimanje sa 35, 40, 50 godina i postali jako uspešni, čak i najbolji na svijetu. E sad, kako izabrati to svoje zanimanje i kako živeti od njega, ja ne mogu da vam kažem, ali sam siguran da najbolja spremačica soba na svetu zarađuje ogromne pare, da, ne znam, svi ono, najbolji stolari, najbolje zanatlije, ovi, oni, svi jako dobro zarađuju ukoliko stvarno žive taj život i kreativni su i misle svojom glavom i gledaju šta oni tu mogu da usavrše i ne postavljaju sebi granice. To je najgore od svega, postaviš sebi granice, nisam ja zao, glup sam, nisam lep, nisam dobar, nisam jak i tako dalje. Eto, ja sam tako postao fitness influencer, ja sam u fazonu, nisam baš ja nešto preterano lep sad, nisam nešto zgruvan, a nekako je uspelo.
Tako da, moja poruka vama je u stvari da nađete i pažljivo birate na šta ćete da se napalite i onda u nekom trenutku života pun gas na to. Zato što jednog dana, jednog trenutka kad provališ da se već godinama baviš onim što voliš, što smatraš svojom svrhom i da uopšte nemaš osjećaj da ikada radiš, to je po meni glavni preduslov za sreću i glavni preduslov za ispunjenost u životu. A sad, pošto je ovaj jedan divan dan, ima perspektivu da bude sadržajan, idemo zajedno, a? Uživajte u ovom videu. Dobar dan, burazere, gde si, kakav si? Ćao, evo, dobar ti. Hvala ti, brate, na tome, evo ti ovaj nazad, ovo je bio dobar. Idemo dalje, šta je ovo? Pričat ćemo malo kasnije o ovome, treba da sednemo negde dobro da se saberemo pa pričamo. Dobar dan, jesi mala, može jedna, Dobar dan u kuću, vidi ga moj velcega, kako si se postavio tu. Srećko, dođi se. Ozbiljna pozicija, a, vele? Srećka, nemoj, dođi. Mala, šta njuškaš? Ćao. Gde si, vele? Evo me, došao sam da vidim kuce. Opa, la, kućica, drugari, gde ste? Dakle, jedva sam čekao da dođem u kućicu da vam prikažem sve ovo. Ako ste gledali u jednom od prethodnih vlogova, naznačio sam da smo dobili jednog velikog sponzora. Tu sam sedeo, potpisao papire, umeđu vremenu se sve to odvilo i evo, krećemo sa saradnjom. Dakle, u pitanju je prvi veliki sponzor za našu priču, neko ko je prepoznao naš kanal i neko ko će se sigurno potruditi i naravno mnogo doprineti tome da naš kanal postane još veća, još bolja, zanimljivija, edukativnija priča. Hvala im mnogo na tome, ja sam baš ponosan. I u pitanju je firma Xiaomi, dosta ćemo pričati o razno raznim uređajima koji imaju veze sa sportom, sa mnom, sa aktivnim životom itd. A saradnju počinjemo sa nečim što u svakom slučaju je neophodno da bi kontrolisali sve te uređaje, a to je Xiaomi telefon, tako da izašao je Mi 12 Pro. Inače, ekipa iz Mija mi priča da će sada kvalitet mojih videa biti još viši nego sa ovom Sony kamerom koju koristim već jednu godinu i po dana, koju sam uzeo od brata Kvarca. Video sam iskreno, gledao sam malo kako sve to izgleda na YouTube-u i mogu vam reći da je ova kamera stvarno ludačka. Ovo je telefon koji je bukvalno izašao pre par dana, koji izgleda baš dosta gotivno. I evo, vidite, ne znam sad koliko se to vidi, ali u svakom slučaju ono, mislim da će dobro da me prati, mislim da će biti dobar daljinac za sve te Xiaomi uređaje i mislim da će u mnogome da pomogne da ovaj kontent bude ono pre svega nekako spontaniji, zato što mislim da dobar telefon sa dobrom kamerom može da ti omogući mnogo toga u svakom trenutku. A i znate sami, kad izvadim ovo, pa je tu mali stativ, pa je tu mikrofon, ono kao da sam izvadio mitraljez, ljudi se odmah uplaše. Ovo kad izvadiš, to ti je jedna elegancija. Tako da eto, imam u prvog velikog sponzora, mnogo se radujem tome i opet ću da vam ponovim kako ja gledam na tu priču sa sponzorstvima, kao dobre prilike i kao nešto što ne treba iskoristiti da upropastiš sebi kredibilitet. Zato ja odbijam većinu sponzorstava, saradnji i svega ostalog, ali onda kad vidim da nešto ide uz mene, da ide uz našu priču, da može da doprinese svemu tome, da bude brže, bolje, jače, lepše, srećnije, onda to prihvatim i evo, nadam se da će se još neko pojaviti ko će da nam podržava priču i ono, da ćemo da kidamo. I iskoristi ovu priliku da se subscribe-aš na ovaj kanal, zato što kad dostignemo 100 soma, sigurno će više da bude u fazonu da nas podrži. Idemo dalje, drugari, ovo je jedan divan dan, sad će više. Dakle, već smo sredili baš dosta toga i sad treba još malo. Ideja mi je da ovde grunem lazy bagove neki ili hemok da može da se leži i bleji u kafiću. Baš to smo sredili, baš to je onako dobra i najčešće puna, što je dobro. Dobar dan, momci, gde ste u preduzeće? Kakav vam je bašta, braćo moja, šta je? A šta tek će da bude, zadovoljni smo i ovim što imamo. Da si bre, bracika moj. A, si mi se sredio na planini, brate. Svaki dan treba ići na planinu. Planinu, vi ga kak je, ko iz kutije da sam ga otpakovao. A puzavice, vrate, puzavice se penju. Uskoro će da se popnu ovde do Mirka Sandića. A cika, kad će breskve ovde da krenu da se pojavljivu? Evo, vidiš da po... Ali je lepo, brate. Lepota jedna. Tek kad sredimo dole, joj, strašno. Ovo je ovde ćelavi, videli ste ga ranije. To vam je moj brat, rođeni ali izabrani. Videli ste ga na prethodnim vlogovima.
drugi iz osnovne škole. Milina jedna. Gde si bre, Strugojsna? Ćao, brate moj! Gde si, Čile, vate? Evo, brate. Kako je? Vidio se skupila neka poluprijatna ekipa, pa rekao da vidim šta se ovdje dešava, imali tu mjesto sa mene. I odmah si došao. Snimaš me kako sam gotivan. Ne, ja snimam te kako si nekulturan. Kako sam nekulturan? Ti vidio ovo, druže. Jeli, jel oni kuće ajde. Ovako na trafike, brate, šta je problem? Ja sam... Ne može? Pite jackite kako sam sedao. Aj, opet pokaži biceps. Pite jackite kako sam sedao. Ležao, ljudi. Jako je pristojan, jako je pristojan. Samo... Privlačim goste ovdje. Legnem ovdje na, direkt na pol da vrate privlačim. Obuče tangi i legne ovako preko polta. I guzitom ove muške tangije. Guzitom ga gostima, brate. A u stvari jedino Strugoj nas ovih 5-6-7 rakija, brate, privlači neke goste, jel tako? Pa, realno. I šta sad? Ko je ta po redu? Prva. Kako laž. Desio se prekid programa zbog nečeg važnog. Osjeti me nešto smrdi, reko šta ste bre ovo, šta smrdi, kad ono, brate, ja lično, razumeš, osjeća se, ubija, katastrofa. Vračar je pun ovoga zato što više nema zelenih površina, ovo je jedna od retkih zelenih površina preostalih na Vračaru i onda, naravno, svuda po ulicama, kerovi moraju da zna se šta. Ništa, rešio sam svoje gaženje, najveće gaženje u Vnago prethodnih godina. Ovo je baš bilo sočno. Ostalo je pola sata, verovatno nije gužva u džimu da se odrade grudi, da se odradi guranje, jer je danas takav dan. Saš da viš. Brko, ti li si Brko? Ja sam. Ja sam, de moj. Nije Brka više. De si, vate. Kakve veze ima, nisam ni ja Brka, brate, pa me zoveš Brka. Prvi Brka, drugi Brka, Brka, a Brkova nigde. De si bre Brko, a? Ti si Brka, pravi. Slobodnu ruku. Imam ovu ruku za vlogiranje i imam ovu ruku, mogu ovako da je držim kao slomljeno krilce. Opala, situacija je dobra sa tendencijom da bude sve bolja. Zamislite to. Dobar je ovo trening bio, bio je kratak i za razliku od onog prethodnog videa, ako niste gledali ovaj video, jako je dobro da vidite video sa najboljim vežbama za gornji deo tela i sa nekom teorijom kako postaviti sebi trening gornjeg dela tela. Danas nisam radio tako, danas sam radio da bih sačuvao vreme jer mi je trebalo, još uvijek mi treba. Radio sam super serije guranja za grudi i za tricepse i onda ide jedno guranje za grudi, pa onda jedna ekstenzija u laktu za triceps i tako smo malo odradili. A sad idemo dalje u galeriju. U su stigle jedne Jordanke koje sam zamolio ekipu iz Nike da mi stignu i sad su one stigle i ja sad idem tamo i vrlo je moguće da će biti ona priča ostaću u njima. Ne znam da li je okej ovdje da parkiram, ali pošto je zelena boja verovatno može, razumeš, a ako je crvena boja ne može. Baš mi je drago što je to na samom ulazu. Još jednom da iskoristim priliku da se zahvalim Nike-u pre svega na 6 godina partnerstva i na tome što već 6 godina mogu da uđem u radnju, uzmem sve što hoću kao da je moja, potpišem se, ovo što ste vidjeli. Sad još jedan trenutak ovde
u Bazu, to je partnerska firma, i da se napušta galerija. Dobar dan! Dobar dan, hoćeš Noko, pa nema, nema druge. Pa Noko nećeš dobiti ako se ne okreneš. Izvolite, gde si, devojčice? Kako si? Šta ima, jesi dobro? Ona je najveći obožavalac Noko Tropicala koji postoji na svetu. Ali ajde sada da ne kočimo situaciju, zato što ona stoji sa ovom kutijom. Devojke, vidimo se, šta da vam kažem. Srećan put, je to, ćao. E, koliko se ljudi šoknu kad im staviš kameru pred oči, to je neverovatno. Ono, zezaju se, ludi su sve. Staviš kameru, ono, ko zekonja, čoveče. Dobro, kapiram da nekima nije konforno da se snimaju to, ali jedan dobar savjet, ljudi. I meni je bilo isto tako, izgledao sam kao kreten pred kamerom. Kad čujem svoj glas, bilo mi je totalno idiotski, ali na kraju krajeva mislim da je ovo jako vredna i dobra veština. Mislim da svako treba da nauči da priča pred kamerom i mislim da je budućnost apsolutno takva. Da ćemo sve manje imati ovih uživo susreta i da ćemo sve više morati da pričamo kameri, da pričamo u špijunku. Tako da ako možete, izvežbajte bar za sebe, uzmite telefon i pričajte nešto, samo da držite tok misli i da naučite kako u stvari zvučite. Ne onako iznutra, nego s polja, kad čuješ sebe kako zvučiš, kako izgledaš i tako dalje. Mislim da je to jako korisno. Jako gotivno. Ovo naravno nije plaćena reklama, ovo je samo neki savjet onako za vas kad dolazite u galeriju pa ne znate šta ćete jesti. Ovi rođaci su se potrudili da to bude zdravo, da bude zeleno, da bude gotivno, tako da mene negde ono dolazak u galeriju odradi na želju za povrćem. Saš da više. Aj, koja priča, brate. Ništa, odakle počinjemo? Baza 1. Baza 1, kinoa. Rukola, edamame, sušeni paradajz, feta sir, batat. To je junetina beše, ali tako? Šta bi mi preporučio? Ne, daj mi belo meso. Slaninicu i sušeni luk. Milina jedna, mućkaj. Sad sam shvatio zašto i ona mora da bude tu. Uopšte ne ličite ozde. Realno. Hvala. Dobro mesto da se završi boravak u galeriji, mada je to izuzetno kratko. U svakom slučaju, fazonu sam da jedan vlog završim po danu. Uvijek nešto sačekam večernje sate, brate, i ono, od mene za kraj dobijete neku, ono, mutavu energiju, ili se bar ja tako osjećam mutavo, ono, umorno. A sad je nekako još uvijek, ono, pomerio se sat, to je vrlo važno, tako da je dan još uvijek mlad, još uvijek ima svašta da se uhvati, pogotovo malo sunca, to mislim da će da se desi sad u nastavku, mada već imam jednu porciju što se da vidjeti. To je to, drugari, binžujte malo po kanalu, vratite na onu priču s početka. Mislim da je ona korisna i mislim da svako može na neki način da se u tome prepozna. Tako da eto, ja vas pozdravljam, vidimo se ovih dana s nečim korisnim. Aj, čao!